Načelnica Odeljenja za urbanizam opštine Aranđelovac Jelena Strizović ističe za naš program važnost i ovog realizovanog projekta i nagrade, čestitke pre svega. Hvala najlepše. Evo, pre nego što započnemo razgovor, čisto da malo objasnimo i sugrađanima kako smo uopšte došli na ideju da konkurišemo za ovu nagradu. Odeljenje za urbanizam se u poslednjih godinu dana bavi ne samo poverenim poslovima iz oblasti građevinarstva i urbanizma, već i apliciranjem pojedinim projektima za dobijanje određenih sredstava za izvesne investicije. I pošto pratimo i međunarodne konkurse, a 2018. godina je Evropska godina kulturnog nasleđa, smatrali smo da treba da se predstavimo malo i svetu sa nekim značajnim projektima koje smo uradili u protekle tri godine. I s obzirom da je park nešto za što smo mi svi emotivno vezani, u dogovoru sa doktorom Slobodanom Prodanovićem, direktorom specijalne bolnice, dogovorili smo se da to bude predstavljanje projekta revitalizacije paviljona Knjaz Miloš. Bili smo malo neskromni pa smo pokušali da učestvujemo na konkursu za dobitnika nagrade Evropske unije za kulturno nasleđe, to je nagrada Evropa Nostra, i inače je to najuglednija evropska nagrada u oblasti nasleđa. I ove godine je, da kažem, učestvovalo 160 prijava iz 31 zemlje Evrope i mi smo imali tu sreću i zadovoljstvo da se nađemo u laureatima. Znači, dobili smo nagradu iz oblasti konzervacije. Inače, postoje četiri kategorije koje dobijaju nagradu. Konzervacije, kažu, najteže dobiti iz oblasti konzervacije nagradu. Inače, ima ove godine 29 laureata i 17 zemalja. Ali ima još nešto. S obzirom da se do 10. juna glasa, da pomenemo naše sugrađane da glasaju za naš projekat, u pitanju je sada nagrada publike Evropske unije, ja, i onih koji su pridruženi članovi. Na sajtu www.evropanostra.org u delu gde je glasanje možete pogledati film koji smo mi uradili u saradnji sa našom turističkom organizacijom i glasati za naš projekat. Inače, link sa koga možete pristupiti nalazi se na Facebook stranici naše opštine i na Facebook stranici specijalne bolnice. Eto, dakle, može biti još jedna nagrada, nagrada publike. Biće dodeljeno i nekoliko Grand Prix nagrada na ovom svečanom skupu u Berlinu. U Berlinu od 20. do 24. juna mi ćemo ići da prezentujemo naš projekat, da prezentujemo naš grad i kompaniju Knjaz Miloš koja nas podržava od početka, kako sam rekla, i nadamo se da ćemo dobro proći kod publike pa ćemo te rezultate nakon toga podeliti sa vama. Da li je bilo teško, odnosno koliko je bilo dostupno doći do nekih autentičnih projekata, objekta, čini mi se, iz 1907. godine? Opišite nam malo sam objekat, zaista lepo izgleda, ali sa te arhitektonske građevinske tačke. Pa veliki je tim ljudi koji učestvovao na realizaciji ovog projekta, pre svega da kažem nešto o investiciji. Sama investicija je koštala negde oko 20 miliona dinara i realizovana je polovinom od strane Kraljevine Norveške, a drugu polovinu su realizovale, odnosno investirale, opština Aranđelovac, specijalna bolnica Bukovička Banja i naravno kompanija Knjaz Miloš koja nas je pratila od početka do kraja na ovom projektu i bit će naš sponsor i bit ćemo zajedno u Berlinu na predstavljanju ovog projekta. Sam paviljon je, verovatno naši sugrađani to znaju, izgrađen na početku 20. veka, izgrađen je 1907. godine, projektant je bio arhitekta Branko Tenezović i napravljen je na mestu prvog bunara koji je uopšte otvoren na teritoriji parka Bukovičke Banje. To je bila prva punionica flaširane mineralne vode u Srbiji, znači na početku stvaranja savremene srpske države, i ono što je bitno reći jeste da se tu sve radilo ručno, prale su se flaše ručno, punile su se ručno, distribuirale dalje po zemlji, i ono što je zanimljivo za nas i bilo je zanimljivo i za žiri jeste da je ta voda služena Orient Expressu. Veliki je tim ljudi koji su ovde radili, pre svega bih htela da pomenem kolege iz Biroa Plan, koje su radile projekat ovog objekta, i arhitekta Milan Zečević, i znači tu je Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca, koji je bio naš nadzor kod izvođenja radova,
firme Koto koja se bavila izvođenjem radova. Znači, jako se obraćala pažnja na detalje i ono što je žiri zapazio jeste da je ovaj projekat imao jako veliki uticaj na razvoj lokalne zajednice i da je veliki rezultat postignut sa jako skromnim budžetom i uzeli su nas kao primer za ostale banjske evropske centre da bi mogli da se ponašaju na sličan način kao i mi. To je jedan od prvih objekata od armiranog betona u Srbiji, je li tako? Jeste. Osim toga, znači, značajno je i to da je on bio uništen tokom poplava 2014. godine i da ga je Ministarstvo kulture stavilo na listu objekata koji se hitno moraju revitalizovati i mi smo naravno iskoristili tu priliku, iskoristili sredstva i odradili projekat u rekordnom roku od 9 meseci. To je zaista jedan reprezentativan objekat, krasi Park Bukovičke banje na ponos Aranđelovčanima i naravno za uživanje turistima.